Ja kad sam njega vidjela prvi put, ja sam mislila to je to, da me hoće sad, onda ja bi za njega otišla. To je rekao, da vidite momka, to je, on je se meni pričinio ko zvijezda. Kad ja dođem, nije to tolika ljepota koja je to se meni pričinila, ti da. Je li ovako sve žene ovdje u ovom udruženju nešto radi? Jest. Jest. Sve imamo svoje te ručne radove. Neko nešto, neko nešto. Vi kerate? Ja keram. Razija, kada ste naučili da kerate? Pa, 80. Neko vas je naučio, vaš ili? Ko ona moja. Ko ona? Ja sam doselila u Pribav, ja sam inače iz Pribave, ali sam u udruženju žena Smirička. I doselila sam u Pribav, oni pretežno keru do Gračanička opština. I tako da sam se naučila i otac sve kerao. Nekad mi je znao dobro doći budžet, popravim sovijem kad treba, eto. Kerala sam, prodavala sam, puno sam ovo radio. Naročito ranije se dobro to prodavalo. Jes, jes. Kitila bi se onaj, one piramide, regali, ili tako? Ja, jes, jes. I sad je umedio. Naravno, sve. Naravno, ali ja. Ranije to svaka kuća yes, domaćinska yes, imala. Yes. Pa u koga bolja kera, tu je bolja domaćica. Yes, ili imala dublji džepa da bolje kupi, yes. Ili tako? Rekao ste davno naučili od kuni. Ja. Je li ko od vas naučio kera? Jeste li vi koga uspjeli učiti? Pa jesam, jesam jedno, dvoje, troje i ja naučila. Koga? Ja, pa svoje kune. A, znači kuna ja, kunu? Ja. Na kahvama? Ja, a eto curce imam dvije, ni jedna nije ćela. Ne zanima. Ne, ne zanima. Mama će okerat, mama je okerala i unukama, i ćerama, i snahama, i tako. I tako. Ja ovdje pretpostavljam u udruženju ne samo da radite. Ima tu i zabave, i smila, i druženja. Ja. Šta bude najbolje? Pa sve, mi se mi napravimo da nam bude dobro. Kaže, moraš ti biti pozitivan pa da budu i oko tebe. Tako je. I tako i biva. Čini mi se, vi ste pravi veseljak, šaljivđija ste tamo, sam ja odmah vidjela. Sad ja malo imam tremot kamere, ja bi sad izvodila. Pa vi samo se opustite, Razija. Zaboravimo mi na kameru, čim se krenimo zezat. Ovaj kolega se nekako povuča, mi ostanemo. Kada ste učili, je li bilo teško? Meni ovo djelo je skroz komplikovano. Nije. Ja sam prije heklala, vezla, znači imala sam o neki ručni rad da sam radila, a ovo nije nikako kako. Evo vidiš igla, iđe konat od gozdu, konat od ozdu. I to je sve od toga, sad zavisi. E, sve je tu. Nema tu nikad, vidiš. Konat od ozgor. Konat od ozdu, eto. Sve je to od toga. Isto ko heklanje od lančića. Eto, ovo ti je glavno, vidiš, I sve tako stvara se, svaki od ti, evo riječimo vi badem, ovo, sve tu, svaka je mustra, od toga iđe, konac od ozgor, konac od ozgor, eto. To nije nikako mudroli, ali eto, vidiš, I to. To je to. Kad bi se mogli prisjetiti, koliko bi onako mogli da kažete, koliko iza sebe imate ovih? Ma ne bi mogla rijeti, mogla bi samo rijeti da mi je živ toliko godina koliko sam motiva okerala, eto. Toliko znači? Silu. Ranije su žene, nema kaže odmora, to jest odmore kad keram. Ja. U pauzi između nečega. Ja sam radila u firmi, dođem kući pa do 12 znam kerat. Imam narudbu, da mi je završi, da mi je ono, da mi je tako sam sve radila. I keralo se, ja. Nije prije bilo mobitela, nego uzmi pa nije. To je bila zanimacija i zabavljanje svo. A bome i koju paru da dodaš u budžet. Naravno. Ja. A već smo rekli da se školovala, živlo se, kućila se, radilo se, to je bilo pomoć domaćinstvu, na primjer. Ja. Tako. Rekli ste da ste radili u firmi. Ja. Gdje ste radili? Fortuna obući. Znači, s posla, kući, poslove, oni svi koji te sleduju, a Boga mi nađe se vremena da se nešto uradi, ovako da se kera, hekla. Ja, moralo se, tako je bio život. Nije lako bilo se prije kući, pa djecu, pa školovat, pa ovu, pa ono. Ja. Boga mi tako. A, rekao ste da ste iz Pribave, udati u Pribavu. Ili doselili u Pribavu. Ja. Od kada tu živite? Od 80. Ja. Pa tad ste i krenuli s kera. Ja, tad smo. Mi smo se uzeli mladi, došli tu, doselili. Taj moj muž, nisam imala jednog djeta, dosam sve troje djece rodila. Imam dvije čerke i sina. Ovo mi je čerka. Da, upoznali smo i ljepotica. Ja.
Ona mi je najstarija, imam još ćerku jednu doktora, imam sina, završio islamske nauke i tako. Maša. Pa je to i škola, pa je to, eto. A može se, moglo se uz pošteni rad? Ima trud. Sve. Trebalo je odrisanje, ali vrijedilo je, nesu mi aj sad. Jest, jest. Baga mi jeste. Sad sam prezadovoljna, mati. E, maša. Dobro, mašala. Doselili ste, gdje ste ranije živjeli? U Rašljevi. U Rašljevi. Ja, sam rodom iz Nojnice, onda to Rašljevi, tako da smo doselili. Za poslom, on se išlo, eto. Naravno. Ja bolji život bio dole i tako. Razija, ja vjerujem da u ovu budućinu mnogo i putujete, hodate, što bi se rekao, družite se. Kad ste zadnji put negdje išli? Pa u petak, došla iz Turske. Ozbiljno, kako vam je bilo? Pa prelije. Tu samo treba doživiti. Išli smo 8 gradova, bila ekskurzija prava. Ja sam išla 3 puta, išla sam u Istanbul 2 puta, sad smo išli u 8 gradova, bila 8 dana smo ostali. Prelijepo bi ja. Podruženje, kad je lijepa atmosfera, sve ti je lijepo. Naravno. Sam sve moraš tu napraviti. Ne mereš ti sad očekivati nešto da neko, ako ti nisi pozitivan, ne mereš biti ni društvo. Moraš i ti biti. Tako je. Ja. Ko je bio glavni onako pokretač dobrog droga? Jo. A! Moje, jo. Ma nešto ste mi se sad uozbiljili. Pa ne, dobro, sad je malo drugačije pred kameru. Jel da? Pa me nije u niko sniva. Što god reknem, to je iza leđa ostalo. Ali znači uvijek ste vi zaduženi za dobro raspoloženje. Evo mogu moje plance potvrditi. Ja. I jesu, vjerujte, sve su rekle, Razija je prava šaljučija. Pa možda mi drži zbog toga. Ja. Ne vjerujem da je samo zbog toga. Koju ste pitu napravili? Da, hvala. Ej, zbog toga je. Šalim se, naravno. Znači, baklavu ste vi pravi. Yeah. Eh, kad proba moram posebno eto. Da obratim pažnju. Moja Razija, ja ću se naj svega ovoga imam. Hoćeš imam ovaj, što bi se rekao, brigu kako ću kući. Ponesi, ne moraš te ni pojst, ponesi se, nek izvade. Znači, kud ne ponesu zdjelicu? Pa imaju one sve da je li često ovako spremate, pravite sofre? Pravi. Je li za neke sajmove? Sajmove, ja. Baš smo u kao prošle godine odnijeli prvo mjesto, sad smo drugu, eto tako. Prvo mjesto osvojile ste na osnovu čega? Hrani. Hrani? Jo. Svaka čast. Ukupan dojam bio prvo mjesto. Svaka čast. Znači imate vi mnogo tih nagrada. Imamo, vidim, gomila ovamo zahvalnica, zlatne ruke žena. To će više rijet naša Nihala. Naravno, ja, predsjednica. Ja, predsjednica, eto tako. I vi među članicama često posjećujete sajmove, ili tako? Ili onako nekoliko vas se posebno ističe u tome ili se svaki put mijenjaju svi žene? Svi se mi istaknemo, ali da moramo sad sve otići kako imamo posao i ovo ono ne mere ili, znaš. Da, zbog obaveza i to. Obaveza je tako. Ili propuštate druženje, na primjer, zbog vaših obaveza? Pa, ja sam sad u penziji, ja imam vremena uvijek što tiče mene i tako. Djeca su mi se razišla, udata, oženjena, sama ja sa svim mužem, tako. Sad mi preostalo samo da hodam. On ne pravi problem, je li tako? Da, ne pravimo kao. Hajde, ko je? Ode nekad ga i ne pitan. Joj, zašto ste? Pa dobro, ko zna gdje ćeš, nećeš, šta je? Ja. Bože mile, evo te ovdje u Domu kulture, u Mirični sa ženama, ja. Hajde, šta će dobar, ja. Ma naravno da je dobar. Ma ne bi se vi nama tako šalili da on nije dobar. Itekako da ste dobri. Davno ste se uzeli, rekao ste, bili ste mlađi. Mlad, 17 godina imam. A on? 19. Pa dobro. Djeca. To je ranije tako i bivalo, Razija. Ranije se mlađe uzima, ali sada prođe i 24. 26. Kažu, ne bi ali još... Pa je bilo tako, ili kopa ili sudaj. A sad bome škole, pa djeca ostanu da u nam fakultet, ovako, onako, prije nije bilo. Šta ćeš, ili ćeš se udati ili ćeš kopat? Pa ja mislim da ne kopam, a kad uđe više kopam. Neko ga sad kad nove vidim. Da sam znala ja još malo da prodlažim. Ali hajde, i ranije se živjeli u zajednici. Ja. Kada ste se vi udali, jeste li vi živjeli sa njegovima? Desetera nas bila. U kući? Ja. Teško se naviknuti. Ili pa i nije mladost, sve se podnese. Kažu zbog ljubavi pa svašta. Ja, pa jeste, tačno tako. Ja. Znači, nije toliko bilo ma, teško. Nije, nije. Ali su se znale obaveze, ili na snajki najviše posla bilo? Pa i nije, svako je radio, svako je imao svoj posao, neko šta u neko kuću, neko je ta djeca bila. I tako.
Jeste li imali jetrva za ova? Ja sam prvo došla snaga. A, pa vi ste imali privilegiju onda. Ja čini mi se vama su davali prednost kasnije. Pa slabo je to bilo. Kako to odrađe svaka svoj prostor i svoj... Svaka svoje pravo, jel? Pa dobro do duše, ima i toga, bude biva i toga. A, ne znam, Razija, da li se sjećate onako otprilike nekih, neću reći najsretnijih događaja, to su vjerovatno dobitak vaše djece. Yeah. Ovako, uspomina nekih još u životu, da li su to kada ste dobili unučiće, unučad? Pa mogu ti da jest. Dok si radio svoje djece, bio su izgradnju, u nekijem žurbi, sve za nječivak, onako. A sad kad si sve poradio, onda unuča dolaze, sad više se mi još nije obradujem tu, ne znam da sam se radovao, tad bio si u poslu, u ovu, ono, Valjavić. Kažu, mislimo kad svoj bi da odgajaš, nego trči za poslom, tamo, vamo. E sad zato neki nam kažu, djedovi i nane, pa sad kao da više volim ovo unuče nego što sam to obejarami svoje. Kaže, ne bere se volit. Pa nije što tu ti se voliš, ali si sad malo poravnio, pa nemaš druge obaveze, gledaš njegov prvi korak, prvu riješ, pa si prije nisi imao kad. Uđi s posla, daj Bože da se šta uradi, da se ovo, da se ono. Tako je. Tako je. Pogotovo pogotovo ranije narod na sve strane stizao i na njivu. Neki, kada dođu s posla, imala se krava mala, što kažu. Ovamo, puna kuća naroda. Puna kuća naroda. Pa onda su gosti neki vas dolaze. Je li tako družilo se mnogo? Jes, prije se više, ali u mene i sad tako. I sad mi se družimo i volim i da odem, a volim da mi se dođe. Jel ono kažu, nikad mi kuća nije prava? E, tako baš. A to je rijetkost opet danas. Ja. Ima, ali je rijetko. U mene je uvijek ima neko. Eto, baš sinoć mi je bilo 15. Prije 3 dana mi bilo 6. Uvijek njeđi, ili sam ja njeđi, ili kod neko kod mene, ja u tim uživam. Mać je rekao, mađaš, pa nakon, draga, mama, ti sebi na... Ovi, Obaveze, bez veze, ali eto ja to uživam, ti volim otići, volim da mi se... Evo danas sam došla u Mirićinu, sad odo u Svato, kad uđem u Svato odo snahi, zazvao te nas, jel je to sve... Cijeli dan je bodne ispunje. Jel vas prati muž u tim vašim aktivnostima? Znači, i on će sad na svadbu. Ja. Nećete, nadam se, zakasiti, da ne bude kod pokoja, onako mrki pogled i to. Neće. Dobro je. Znači, rekao ste sad na sadbu, a večera sam sijelo s nami. Ja, ovdje smo s nami nasijelo. Umorite li se, Bona, razvijem? Do duše, hajde, kad je sve fino, pozitivno, lijepo. Prije sijela, danas sijela. Kada, može li se neko upoređenje napraviti? Jel danas ono uzmu mobitele pa na mobitelima provedu većinu vremena? Ili ipak vaša sjela ostave pa mobitele? Prije kad ja to tako sad radim. Ja sam bila protiv prije toga. Mm-hmm. Baš ja uvodila grijanje i sad jedna peši s mamaka radi. Svi ja zavula kafu, oni s mobitelima. Rekao, bude hoćete mi tu pit kafu ili nećete? Ja kaže, pa ko je te kriv što ti ne imaš? A ja gledam u njihoj kod tube. Ja sam bila protiv toga, sad ja rekla meni snaha, rekli joj što ne mogu sad da prego, vidiš ti kako je to, zašto? A ja to uzmem, sad neke da ja to uzmem da vidim šta je imao, i ja to volim, tako to vrijeme. Znači, mi se okrećemo prema vremena. E to, prilagožavamo se, šta ćemo, Bože, vidi, nije ranije. Meni je lijepo, bilo i prije lijepo mi i sad. Sad ti kažem, svako sebi mora napraviti. Tako da je. Da budete lijepo. Vi ste baš pravi, gdje vi budete, tu je i merak, jo, čini mi se. Meraklija pravi, znači. Samo me zanima, s obzirom da se volite šaliti, da ste mnogo veseli, da volite druženja, da li možda volite i zapjevati? Ja volim sve. Ozbiljno. I poigrati, zapjevati. Ko da mi je neko šapnuo, a nije, vjerujte. Šta se zapjeva? Ma svašta. Volimo svašta, pa eto. Ja bih sad rado rekla, hajde da zapjevam, ali ne do Bog da me čuju, odmah bi prekinuli, znači odmah bi pomakli program. Pa možda kad ja zapjeva, jel bi prekinuo, pa. Mislim da ne bi, sve dok ima ranije na stalu potkupljeni smo. Znam ja, znaš, protiv teksta, ne znam kako će zvučati tamak. Pa možemo ovako malo, makar je tekst. E sad mene zanima. Nećemo vam sad odmah. Hajde, nećemo. Hajde samo da vas još malo pitam, igranke i vaša ranije pijace i to, kako je to bivalo? Ma pravo, bilo lijepo. Bilo je lijepo, pa ni prije. Na svoj način, a i sad je lijepo. Kad si mlad, sve ti je lijepo. Ja podržavam je ovo mladi, nek svako živi svoj život. Boga mi. Samo je to malo je žalosno, oni su ograničeni što se tiče kretanja i druženja. Jes.
Jedino to, neće proživjeti neke stvari. Prije bilo tako. Da. Bile se veselja, bile se igranke, bilo pa tu se obilaze sva sela. To nije bilo samo u mome mjestu, ideš po 5-6 km, pješe se išlo. Ali si vesel, otišao si na igranku, došao si. Sa društvom ideš, kreneš, sa društvom se vratiš. Ja. Jedino što se tiče Ašikovana nije kao danas, bilo je drugačije. Nije, ja. Tu se morala znati mjera i poštovati se, znači tu je definitivno bilo puno drugačije u odnosu na danas. Kako ste upoznali muža? Bajram bio. A prije u nas bilo u selu Bajram, 3-4 dana se izlazilo na Bajram. Ja tako odim na Bajram i upoznamo se. Mi smo možda jednom, ne znam, mi smo 3 puta stali, jedan mjesec smo se zabavljali. Ja kad sam njega vidjela prvi put, ja sam mislila to je to, da me hoće sad, onda je za njega otišla. To je rekao, da vidite momka, to je, on je se meni pričinio ko zvijezda. Kad ja dođem, nije to tolika ljepota kako je to se meni pričinilo, ti da... Ali je bio, pa dobro, bio je, nije se mogu pričiniti da nije bio pa nešto. Znači, ljubav na prvi pogled. Ljubav na prvi pogled. Svaka čast. I otad koliko ste već godina u braku? 43. 43, pa mašala. Evo smije se kćerka, bome, sigurno konca. 79, 78. Ja. Mašala. Januara, 78. Ništa, Boga mi sam mopao. Možda će jer ja sam misli da ja to ne govorim istinu, ha? Šalim se. Istina je, tako istina, je bilo, je li tako? Bitno da to traje. Pa šta, bilo se mlado, zaljubilo se, otišlo se za onog koga voliš, Bože moj. Ja. I opet da sam sad, opet bi ga izabrao. Tako mi je sad bolji, nek me šiš prije što je. Ozbiljno, za godinama što bolji. Ja, što stari sve bolji. Jao, Zboga. Tu je odlično. E, baš ste me obradovali. A vjerujem da ste obradovali sve ove koji su skoro uplovili u brak ili one koji su onako u kontraju. Pa Bože mili, nije ovaj brak nešto posebno. Da. Znači, bit će bolji, ima da budi. Nemojte gubiti nadu. Znači, to je sve bolje. Ali evo, dobro vam je ova rečenica, kažete da opet ima mogućnost da biram, opet bi njega izabrali. Hvala Bogu. Pa Boga mi svaka čast. Nije malo 43 godine. Naravno, ja, naravno. Života proći tako. Znači, baš ste se našli, duše su se našli. Duše, jes. E, drago mi je. Evo moja Razija, ne bih ja vas više zadržavala, hoćemo mi ova sofra ohlaći. Ma ja, ali daj malo snimite mi bonovi ručni rad. Pa bome Razija, sve će ovo mi snimljeno, ne mogli se mi ništa brinut. Vi ste nama pokazali kako se kjera, svaki ovaj rad će biti. Davno ste naučili, nakon što ste vi naučili, uspjeli ste naučiti 2-3 kune, je li od njih neka članica ovdje naučila, nije, od vas? Nije, ja sam se ovdje učlana, ali sam ja iz pribave, ali sam se ja s njima učlana, ali tako, volila s njima, eto. Ovdje je dobro, dobro druženje. Pa i moja čerka ovdje, pa je tako i to je razlog, prija bome, eto. Pa druže se prije danas. Ja, hvala Bogu. Nego šta, ništa Razija, hvala vam mnogo, naravno da će ovo sve biti snimljeno i vjerovatno ćete imati upita koliko je, šta je tu, za sve to ćete se moći obratiti Raziji. Meni je drago što sam vas upoznala. I meni je Boga. Ja sam odmah znala da ste vi posebni. Čim ste mi rekli Razija i našalu se, evo rekao, to je to. A baš su pričala o meni. Pa sve najljepše. Sve najljepše. I meni je drago i nadam se da i vama drago što ste poslušali ovu finu, zanimljivu pričicu. Nadam se da ste mi se nasmijali, tu nam je svakako onako, što bi se reklo, cilj. Ali i da ste odmorili i da ste naravno čuli što šta zanimljivo, interesantno, ne sumnjam da jeste, ali i pametno nego šta. Hvala vam na pažnji, ostanite uz program televizije Tata Brada. Najljepše pozdrave vam šaljemo iz Miričinje.